Dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo pričati o satu Berni AM439M. Ovo je kineski sat, ali srce mu je japansko. Dakle, mehanizam je Miyota 8215. Kinesko kućište, ali izuzetne završne obrade. Nadam se da možete da vidite. Prozirnog poklopca. I evo, tu se vidi japanski mehanizam, Miyotin, koji je jako pouzdan, tačan i kvalitetan, kao i Suzuki Ignis. Narukvica je silikonska, to je moj izbor. Može da se naruči i sa metalnom, ali moj izbor je silikonska. Jednostavno, ovo je sat koji možete nositi 365 dana u godini. Kiša, sneg, sunce, voda, reka, more i on uvek može biti na vašoj ruci. Prefinjenog je izgleda, onako i sportski, elegantan. Izuzetan kvalitet završne obrade, safirno je staklo, bezel, evo sad ćemo vidjeti, pravi diver, evo može da se pomera, jako lepo, bez zvukova, izuzetan kvalitet sata i ovog cenovnog ranga. Ovo nije brand gde plaćate ime, ovdje samo plaćate kućište, mehanizam i znači materijal i mehanizam. Izuzetan je kvalitet i veoma lep. Miyota 8215 se ugrađuje i u mnogo skuplje firmirane modele. Sat ima izuzetno snažnu iluminaciju i u mraku je vrlo jasan. Baš zato što je diver. Znači, vidi se upečatljivo i to ću vam sada pokazati. I evo ga u mraku, kako je jasan i kako divno svetli. Zaista vrhunski. Odnos cene i kvaliteta je više nego dobar, kao i Suzuki Ignis, mogu reći. Ništa senzacionalno, ali sve praktično, jasno i konkretno. Tako da je ovaj sat pravi izbor. Ne samo za Suzuki Ignis, da ide u Suzuki Ignis, nego uopšteno ide uz volant, što bi rekli. I sada kao zaključak, najiskrenije bih vam preporučio ovaj kineski sat sa japanskim srcem. Odnos cene i kvaliteta je savršen. Ako vam se svideo video, lajkujte, zapratite i slobodno pišite u komentarima vaše iskustva sa kineskim satovima sa japanskim srcem. Svako dobro.